Zahvaljujem se na tome što su me stalno ispustili što se tiče ovoga. Danas nisam hteo uopšte da ustajem, jer stvarno nije mi bilo dobro. Ustao sam kad sam čuo za tu pesmicu, malo sam se raspoložio, baš. Yes. Malo sam se raspoložio kad sam čuo za tu pesmicu, te zadatak me opet raspoložio, mislim da ćemo se zezati. Ja sam se sam umrljao, znači ja sam sam tu sebe previjao. Posle ovoga, jer mi je cela ruka bila umrljena, i ovaj za ovaj, sve mi bilo umrljeno. A tebe niko nije zavljeno. Sam sebe, šta? Sam sam se tu previo, 15 ljudi je prošlo tu pored mene, dvoje ljudi mi je prišlo me pitao, treba nešto da ti pomogam. 30 ljudi se zgrožavalo kada je pogledalo tu, kada je pogledalo moju ruku, znači dvoje ljudi mi je prišlo pitao, treba ti pomogam nešto od pojenja. Filip mi je prišao i prvi pomogao mi i zahvaljamo se. Da, to šta, kako je, ja ne sam njena.